Za YouTube, tako za YouTube. Bravo. Ovdje na YouTube, majke mi. Ti zaboravljam samo. Da, puštaj. Pleš malo, aj. Pleš. A ljubav ja zaobi. Hvala. Aplauz, Ovo sad je rekao Severine. Aj na auto, na auto. Ajmo na ovo tebe, hajde. Pleš malo, aj. Skini se. Ovdje na YouTube majke mi večeras odmah. Poslać ću link majke mi. Ja sam da sam ozbiljan. Daj pleš. Ima svoje dosta. Otvore se sam. Poslać ću link večeras odmah. Ne. Ne ono to sve. Ma ne snima ništa. Znaju vas ovim. Zato što... Ne, ti dobro da mi. Onda piši tamo nešto. Ajde da pleš malo. Zagledajte ga na YouTube malo. Nek ti moje ruke. Ako ne budem imam milion hitova, ne znam šta će Bog evo. Plesni ga. Pusti njega, on je retardir. Retardir. Aj. A da, ženske, pridružite se, aj. Pridružite se malo, aj. A evo će za on ja vladu dedem ja na vas. Ne, ovo. Ne valja, promijeni. Ma Juga je to stari. YouTube. Ne, vegana ćemo. Vidio smo danas. Mucho. Da me boli. Prekid, a? To je najveća. Mucho do Da se boli, ovo je hit na YouTube. Upašte mi ovi kadar snimca. Sad ću vas snimiti.